Ćao svima, za bili bi dobrodošli na najnovi video na kanalu. Dakle, kao što su neki od vas već primetili, nisam snimao par dana, tako da rešio sam opet da započnem aktivno snimanje. I da li postoji bolji način da se to učini nego igranjem rank duela na Dueling Nexusu? Ništa bolje mi nije palo na pamet, eto nisam neko vrijeme bio na YouTubeu, tako da igrat ćemo neki rank duel na Dueling Nexusu koristeći moj najomiljeniji deck na svetu, Time Lord. Tu nam je već Nexus. Welcome back Jugoslavia, zaboravio sam kako se zovem. It's good to be back my friend. Igrao sam zapravo neki rank duel pre par dana čini mi se, ali moraš da igraš ukupno 5 duela da bi ti dao valjda ranking u kompjuter, nešto u tom fazonu, zaboravio sam uopšte kako funkcioniše. Valjda će ovo da nesane kada budemo počeli da igramo, u svakom slučaju idemo u ranked. Odmah smo našli na rank duel i nestalo je ono sa strane, to je dobro. Da. Ok, nadam se da će mi da idem drugi. Dobro, i krenuo, malo ću pojačati ipak. Nisam siguran koliko će se čuje u klipu, mada. G-Dog. Frightfur, kako ćemo odmah bacimo još. Frightfur, ako igra pure Frightfur, dobro, ovo je neki casual player, eventualno, aha, Cold, ok. Cold by the Grave, dobro. Baitali smo jednu sličicu. Oh, to nije dobro. Dobro je, evo ga, game, imamo game. Reši, a čekaj, ne, ovo nam ne treba. Place spell automatically. Close to. Ne želimo da placeamo spells automatically. Sada, mislio sam da je to loše zato što nije ništa izbacio, jer to je groza za Time Lordove, ali izvukli smo ovu S karticu, tako da, ima nešto, šta ima. Ne, ovo nije dobro. Ništa, idemo na Slumber. Inače imali smo game, to je bio game za nas, ali eto, to je aktivirao. Nisam se nadao. Trebao sam se nadam iskreno. A mislim ko čekaju psa je. Dobro, to je to. U sljedećem potezu imamo još jedno kaidža u ruci. Što i nije najbolja stvar, ali ako izvučemo Time Lorda, može da prođe. Albas, bravo. Da li me OTK-a? Nadam se da me ne OTK-a. Albion the Branded Dragon. Kad sam prestao da igram aktivno, ovo je još bilo, kako se zove, ovo je bio TCG. Ne, OCG, da, mogu reći kao ovo je bilo još u OCG-u, ali da. Leave the field. You can destroy all, ok, dobro. Vidimo ovo. Vidimo Kaijua. Monster Reborn. Tebe. Ok, imam da special sam njega. Dobro, nema ništa za sad. Idemo u Libe. Kao god se izgovarao, aktiviramo njegov efekat. Za 6000 ateka idemo u Battle Phase. Aha, dobro, surrenderovo je. Ok, nemam ništa protiv. Ovaj deck je star, nije previše star, nisam ga par mjeseci editovao. Možda i jesam, zaboravio sam, uglavnom malo je čudan. Čudno je što sam ga ovako ostavio, a... What? Ne! Cancel. Mislio sam da će bude sada mi zašteka cijela igrica zbog tog sranja. Branded Fusion, ovo je dobar hand, imam insane hand zapravo, ovo je insane hand. Imamo bait, mada nemamo šta sad, kad bi imao neki Kaiju Slumber, bilo bi bolje da vidimo šta radi uopšte ova karta. Igrao sam protiv njega, ja mislim, u nekom rank duelu, možda i više rank duela sad što sam igrao zadnjih par dana, ali nisam previše obraćao pažnju. Da li da aktiviram Extravagance? Imam, hoću. Insane, to je to, let's go. Imam game. Ako nema nešto zajebano u ruci, imam game, 100%. No. Kad imam još jednog Time Lorda, imao bi save, znači bukvalno ne bi mogao ništa da mi baci da imam još jednog Time Lorda. Insane.
Time Lord, Kaiju. Onda beše tebe. Drugi Kaiju. Aktiviram njega. 7000 i onda tebe za kraj, to je ukupno 7300 damage u battle phase-u. Lost connection, zašto lost connection? Neki ljudi prosto ne znaju da stisnu surrender, ne znaju da priznaju duel, ne znaju da priznaju poraz ko ljudi. Evo nas u novom rank duelu. Tako, dobro, neko je ušao ovaj put. Opet. Nadam se da će da mi da idem drugi, naravno. Retko ko želi da ide drugi zapravo. Normalno samo Nash. To je dobro. Dante. Šta ova karta više radi? Da bacam još novo? Neću. Turgajt, a dobro. Ruka je tu i tamo. Ajde odmah mu se otarasimo ove slučice. Može da, to nije dobro. Čekaj, kako sad aktivira i njega? Okej. Šta ima? Šta može da aktivira? Možda efekt lave. Ash. Onda ima još nešto. Ima Vailera, nema šta drugo da ima da čini ovako. I zato ću ja prizovem Zafiona umjesto Kamiona, jer kada aktivira Vailera popiću damage, ali se aktivira efekat Zafiona, tako da vučem jednu kartu. Aha, može samo main face koliko se sjećam, tako da pitanje da li uopšte ga napadnem, napašću ga. Ovo je možda glupo, ali zašto ne? Za ovaj jedan free draw. A ovo je već rizično, 400 životnih poena može da se desi nešto čak i ako... Idem ovako. Time idem. No. Bacamo Meteor. Mogao sam ladno i Kamiona da priznajem, sad nisam zbog Derken bio na... Ovo zapravo i nije dobro, ovo je mnogo loša situacija jer je veća vjerojatnoća, njemu je potrebno samo da mi negira Time Lorda i ja sam izgubio, ali vidjet ćemo šta može da uradi za sad. Ovo je dobar hand, konačno dobar hand, kad izvukoš neki back row removal, neki Lightning Storm ili Harpy's Feather Duster. Ovako nešto. Šta može da prizove sa Masquerenu, to mi uopšte nije... Ne, da ćemo... ne mogu sad im da prekinem, dobro, nema veze. Dobro. Da sam normalno samo na Time Lorda izbacio bi nešto i vratio bi ga. Onaj, kako se zove, onaj Nightmare đavo. Vidjet ćemo. Ako preživim do sljedećeg poteza, eto, to je to. Nightmare Unicorn. Ok. To je zapravo dobro, zato što onda neće mi se prizovu Kaiju i u tom slučaju mogu da normalno samo nam Time Lorda. Ok. To je sve što smo mogli za sad. U sljedećem potezu dobijamo nazad jednog Time Lorda sa ovim Slumberom, onda imam ne Time Lorda, či mene Kaiju dobijamo. Sad će da odvali neki kombo, 100%, nadam se samo da nije OTK. U svakom slučaju imat ćemo solidnu ruku sljedeći potez. Zavisi od toga šta će on izbaci na polju, šta će imati na polju, da li će imati neki backrow, jer se iskreno više plašim nekog backrowa opasnog nego nekih monstera koje on može da izbaci.
Jej! Jel pobeđujemo? Tour guide? Briga nas za tour guide? Insane, to je to, brate, tako. Ima Vailera. Aktiviraj ga. To je to, bravo majstore, to je to sila. Onda... Super Dreadnought. Čini mi se. Aktiviramo ga. Šta sad ima da baci, nemoj zajebavati, šta ima? Ne, come on man. Jao, čoveč. Ma ovo je daj, brate, ovo je cringe. Ovo je tako cringe. Da li je moguće? Da li sam mogao nešto? Mogao sam da sam napao s njim sam mogao da napadnem one dve karte što su bile na polju i onda sam mogao i sa Kaijom da napadnem. Jednom i to bi bio game. Jer Max... to je to. Ovo je toliko jebeno tužno. Mogli smo definitivno pobjedimo u drugom gameu, treba sam da očekujem Ghost Ogre. Da sam izbacio Libea odmah bez aktiranja efekta, mogao sam da OTK-am. Mada to ne bi bio OTK jer već mu je falilo koliko 500 života, ali dobro. U svakom slučaju malo ću da poradim opet na deku, vidjet ću šta se igra, iz kog razloga je opet Ogre relevantan. I tako neke stvari, nadam se da ću za par dana se vratim sa jačim dekom i možda snimiti još jedan ranked, Nexus ranked ili tako nešto. Ali da, to je to što se tiče ovog klipa, dakle, eto me posle par mjeseci, nisam siguran koliko dugo ću da snimam aktivno jer to je već postalo neka vrsta tradicije da snimam par mjeseci, onda me nema par mjeseci tako u krug, ali nikad neću potpuno prestati sa snimanjem, dakle volim da snimam, volim da izbacim klipove, volim da igram Yu-Gi-Oh, tako da ko ima strpljenja me čeka, tako zahvalan sam mu, hvala što čekate, ko nema jebi ga. U svakom slučaju vidimo se u sljedećem klipu, ako ga uopšte bude.